Lažem, ovo je nešto dobro. Bum, bum. Obožavam popit. Suzy, našao sam novi lifehack za nas. Šta je s tobom? Kažem lifehack. Hajde da ga proverimo, molim te. Ako sam dobro razumela, trebaju nam bombone Nerds i providna plastična cev. A stani, nemoj jesti bombone. Trebaju nam za eksperiment. Da, tako je bolje. Sipat ću sve bombone u činiju. A ja ću nabaviti fen. Zašto ne radi? Šta je to? To nisam ja, to je fen. Dobro, uključujemo i... Drži cev, a ja ću fen. Kako lepo. Alex, šta misliš? Da, pokušavam da uhvatim bombone ustima. Samo bi jeo nešto. Kakvo rano jutro. Možda će me TikTok razveseliti. Oho, našao sam dobar spot. Moram probati da ponovim to. Jao, preterao sam malo. Idem kod Suzy. Suzy, jao, izvini što te ometam, ali našao sam novi TikTok. Oho, hajde da proverimo to. Treba nam vaza sa vodom, ali bez cveća. Ovo je za tebe, izvoli. Baš ti hvala. Za takvu lepoticu buketa nije dovoljno. Ako eksperiment bude uspešan, nazvaću ga po tebi. Treba nam Skittles. Probat ću malo. A sad ću koristiti zubni konac, ali ne prema namjeni, već u korist nauke. Izvadit ću malo zubnog konca i provući ga kroz bombone. Sad ću sve to vezati za štapić i staviti u vazu. Jao, Suzy, vidi kako cool. Da, prelepo. Svaka nam čast. Eto ti, još udarac i još. Šta je to, neki spot? Dobro, 1-1 kruško. Vratit ću se kasnije i prebit ću te. Obožavam da skačem preko vijače. Mogu skakati baš visoko. Suzy, izvini, našao sam još jedan video. Onda hajde da ga proverimo. Prvo treba napraviti karamelu. Potreban je šećer. Kako slatko. Sipam ga u šerpu i čekam da se otopi. Alex, uključi šporet na najjaču. Jesi video? Šećer se topi i pretvara se u slatku karamelu. Treba ga stalno mešati. Još malo. Odlično, šta je sljedeće? Dalje nam treba mikser. Sad ću ga doneti. Evo ga. Dovoljne će nam biti jedne mutilice. Jel radi? Savršeno. Suzy, polako sipaj karamelu, a ja ću uključiti mikser i držati ga. Nešto ispada, ali tog je baš malo. Hajde da probamo. Možda je ukus dobar. Prelepo. Stvarno? Da, baš slatko. Ispalo je baš malo, ali jako ukusno. Zadovoljna sam. Oho, još jedan dobar lifehack. Moram ga pokazati Suzy. Svidjet će joj se. Wow, kakvi lepi mehurići od sapunice. Suzy! Bam! Joj, izvini, kupit ću te nove mehuriće. Pogledaj ovo. Pa nije nešto. Stvarno želiš da proveriš to? Okej, hajde. Super. Suzy, šta nam treba za proveru? Trenutak, treba će nam prazna flaša kole bez poklopca. A na vrh ćemo staviti levak. To nije ozbiljno. Hajde da uzmemo nešto veće. Ova flaša će biti taman. Dalje nam treba slamka. Šta misliš, da li da pustim brkovi? Jel izgledamo ozbiljniji ovako? Hajde bolje da proverimo eksperiment. Stavljamo slamku u limenku. Alex, pi. Oho, Alex, nadam se da nećeš pući dok budeš pio to. Tako brzo? Oho. To je bilo lako. Samo što me sad boli stomak. Izvini, Suzy. Fuj, to je gadno, Alex. Kako smrdi. Dobro, nastavljamo. Treba napuniti flašu pirinčem. Mislim da će tog biti dovoljno. Sad ćemo provjeriti. Aha, sve sam razumeo. Šta si razumeo? Jel treba još pirinča? Možda si u pravu. Hajde da ga sipamo u flašu. Treba veći levak.
idemo. Gotovo. Treba još. Šta je to? Pirinač? Odlično. Sipamo. Treba napuniti celu flašu pirinčem. Gotovo. Suzy, idemo. Treba nam četka. Gurnut ću je što dublje. Tako. Alex to radi. Uspjeli smo. Odlično, ali moramo biti sigurni. Hajde da probamo ovako. Gospodine Medo, čuvajte me dok ja gledam TikTok. Šta je manovo? Oho, kako zanimljivo. Moram provjeriti ovaj lifehack. Idem kod Suzy. Hej, gdje si? A vidim te. Dolazim. Žvaka. Sad ću naduvati najveći balon na svetu. I još veći. I još. Šta je to? Suzy, ti baš tražiš da ga probušim. Bum. Jo, pukao je. Prokletstvo, sva sam lepljiva. Alex. Ju, odvratno. Inače, došao sam da ti pokažem nešto. Hoćemo provjeriti to? Odlično. Upravo sam pao na testu iz španskog. Hajde što brže da popravimo to dok mama nije vidjela. Grdit će me. Nema problema. Uzet ćemo žvaku. Pa da, nije najsvežija, ali ako sklonim smeće, može se žvakati još nekoliko puta. Gotovo? Vidi. Jo, nije uspjelo. O ne, kako ću to objasniti mami? Ne plaći, imam ideju. Znam još jedan način kako skloniti lošu ocenu. Samo nemoj reći mami, inače će saznati da nisam dobar đak. Eto, sve je nestalo. Sad možemo nacrtati dobru ocenu. Dolazi voz, tu. Šta si dovezao? Nadam se da nešto ukusno. Stani. Provera proizvoda. Marshmallow. Pala mi na pamet ideja. Uzet ću malo marshmallowa i još malo, sasvim malo. Sad treba sve dobro promešati. Dakle, treba mi nešto da napunim kalupe. O, Justin taman gleda zvezde. Mogu li da pozajmim kapu? Da, hvala. Sad ću sipati testo u kapu, a posle rasporediti ga po kalupima. Zatim to sve ide u zamrzivač. Gotovo. Naše krofne od marshmallova su se stvrdnule. Ostaje da ih izvadim iz kalupa. Wow, prelepe su. Preliču ih sirupom od jagoda. I naravno trebaju šarene konfete. O da, tako izgleda mnogo bolje. To je to. Treba pokazati Justinu. Idem kod njega. Evo ga. Hej, donela sam ti nešto. Hoćeš? Wow, jesu to krofne, ali od čega su? Oho, marshmallow. Veoma ukusno. Hoćeš ostati sa mnom da pecaš? Ima li nečeg lepog u frižideru? O, sladoled, super. Sad ću ga otvoriti. Hej, a zašto neće? Otvorit ću te. Hajde bre. Pala mi na pamet ideja. Što bih otvarala teglu kad je mogu samo iseći? Eto. Ispale krofne od sladoleda. Dodajem glazuru i konfete. Gotovo. Idem do Justina. Mora da proba to. Još malo. Hej, Justin. Je li sve u redu? Daj da ti pomognem. Našao sam kapu koju sam izgubio pre godinu dana. O, šta je to, krofne? Od čega su ovaj put? Od sladoleda. Jao, to je nevjerovatno. Posljednji medvedić. Najela sam se. A šta je to? Leteća korpa mi je donela aparat za krofne. Zanimljivo. Pokušat ću da iskoristim svoje omiljene žele bombone. Stavit ću par komada unutra i sad čekati malo. A dok čekam, mogu da slušam svoje omiljene pesme. Juhu, hajde svi da plešemo. Mirno. Šta je to? O ne, gorimo. Nadam se da je sa medama sve u redu. Mede izgledaju super, dobro je. Stavit ću ih na tanjir i dodati šarene konfete. Cool. Jedva čekam da Justin proba ovo.
Kapetan Justin je tu. Ne vidim neprijatelja, ali osjećam da su blizu. Tactical nuke ready for launch. Evo ih. Pazite! O, Britney, izvini. O ne, padam. Krofne su u redu, dobro je. To je najvažnije. Justin, hoćeš li probati? Da, naravno. Izgledaju nevjerovatno. Nadam se da ni ukus ni loš. Žele krofne. Wow, Britney, to je genijalno. Baš mi se sviđa. Svaka čast. Najbolja si. Baci kocku. Kakvu lepu baštu imam. Wow, je li to ananas? Uzgajala sam ananas. Moram nešto uraditi sa njim. I već sam smislila šta. Čuvajte se mojih oštrih ruka. I seći ću bilo šta. Čak i ananas. To je lako za mene. Stavljam to na tanjir. Savršeno. Ali šta dalje da radim? Tačno, treba mi glazura. Koristit ću čajnik da bi što brže istopila čokoladu. Samo treba ubaciti čokoladu u čajnik sa vodom, a zatim ga uključiti. Evo ga, ovo je najbrži način. Sad treba spojiti čokoladu i krofne od ananasa. Namazat ću krofne glazurom. Vidite kako je tečna. Takva i treba da bude. I nikako bez slatkih konfeta. Mislim da je tog dovoljno. Da. To je remek delo. Sigurna sam da je to ukusno. Sad ćemo provjeriti. Idem kod Justina. Justin, jesi li zauzet? Donela sam ti hranu. O, čestitam. O, je li to krug? Šta ne? A, to treba jesti. Pa dobro. Baš je ukusno. Hvala puno. Ekstra je. Opa, šta je to? Makaroni? Imam ideju. Stavit ću skuvane makarone na dasku i preseći ih na pola. Da, tako je. Sad imam 2 malih kruga. Sad treba uzeti neki okrugli kalup. A ja ću koristiti poklopac od čačkalice i seći krug u sredini. Ovo baš liči na krofnu, zar ne? Jo, šta je to? Je li to Doritos? Ljuti načos? Dobro, ne bojim se ničega. Sad ću izmrviti načos. Oklagije plus kesa sa načosom i bit će odlično paniranje za krofne. Sad sipam sve mrvice u tanjir. Uzimam krofne i umačem ih u jaje, brašno i načos. A sada najodgovorniji korak. Baciti krofno ulje. Treba paziti, ulje je vruće. O da, krofno izgleda odlično. Justinu će se svidjeti. Idem kod njega. Svaka čast, prijatelju. Ovo je za tebe, zaslužio si. Justin, donela sam ti krofnu, hoćeš? Wow, Britney, ti si prava domaćica. Sirna krofna. Oho, sad ću probati. Jako je ukusna. Hoćeš? Hvala, Justin. A voćni autobus je spreman da pokupi putnike. Ups, nesreća. A ova jabuka mi još treba. Izvadit ću svoj omiljeni kofer. Treba mi... popit, baš je dobar. Ali to nije to. Novčanik, možda ima para. Prazno. Pa gdje je? Našla sam. Jupi, koristit ću ovaj uređaj da očistim jabuku i napravim rupu u sredini. Špricevi padaju sa neba. Uzet ću Nutellu. To će biti odlična glazura za moje krofne. A šta se vam više sviđa? Čokoladni sirup ili Nutella? Šarene konfete. Gotovo. To je to. Odneću Justinu. Držim se. Justin, donela sam nove krofne. Britney, balansirao sam. Šta si htjela? Opa, nove krofne. Daj da probam.
Odozgo je Nutella. Baš ukusno. Super. A Britney, vaš prijatelj je uništio jastuk. Hoćeš li nešto smisliti? Da, naravno, već imam ideju. Izvadit ću točak iz garaže i obeležit ću granice na njemu. A gornji deo ću obojiti u roze. A sad ću nacrtati konfete. A u sredinu ću staviti najmekši jastuk. Gotovo. Dođi, mali. Jel ti se sviđa novi jastuk? Britney, super si. Hvala.